Боже. Ivane, šta misliš o Davoru? O Davoru? O Davoru. Davor. Moj intimno mišljenje o Davoru. Da. Da je Davor suštinski jedan jako slab čovjek. Jedan nedovoljno hrabar čovjek koji možda žargonski rečeno budala. Najbolje rečeno budala. Znači, ti svaki put kada igraš Davora moraš da se pretvoriš u budalu. Na neki način. Ne sam lepo rekao, je? Ne, mnogo se lepo, ja sam sad slušala... A šta vi mislite, o Davoru? Ja sam sad potrešena, vidno šta ima sad izgovorio. Zjangu. On hoće da kaže da on prinuđen da igra budalu. I on to ne bi, ali svaki put kad ide da igra u predstavu, on je prinuđen da bude budalu. Da. Ja ću ti gledati. Vidi ga kako drži, vidi ga kako drži. Ovo jedno je. Vidi, može jedno. Može još malo? Uda. Samo gledajte da ne bude kraj i odmah kad posle kraja se pojede. Milanče još malo. Ne može više. Dobro. A ne može, ne. Dobro, da. I za četiri. Da ne se dimo. Dobro, za četiri. Da li zaista igraš Tetris za vreme predstave? Naravno kako da. Kako ste mi ostavili jednu smoku? To je Meyerhold metod. Ne može čovjek da glumi da je upravo osvojio rekord u Tetrisu. Ja sam pokušao da glumim, ali recimo kod predstave Marija je insistirala na pravom svijetu. Znači od sveće pravo. Može. I napravi Tetris. Dugo smo tražili na svim društvenim mrežama. Da li nekom ostao Tetris i na kraju ono naši pravi Tetris koji ja imam. Želiš da ti se vide oči u ovom divnom videu koju... A, ekstra, okej. Okay. Da li ste primetili da ljudi se solidarišu sa Davorom i da misle da su obe žene hladne kučke i da jadan Davor u stvari tu... Da. Da. To je zapravo problem, jer to dokazuje da ova predstava zapravo vrlo istinita, jer ako se dosta ljudi solidariše sa Davorom, to znači da je problem o kome mi govorimo vrlo prisutan u našem društvu. Ne mislim u našem društvu, prisutan je možda više u zapadnom društvu, ali i kod nas. A šta je taj problem? Pa taj problem da je, da su muškarci prilično... nevoljni da porastu. Sad sam rekao malo, možda da pojednostavim, možda da konkretnije objasnim. Muškarci su danas vrlo se teško odriču svog komfora, a svoje prividne slobode. Nema gore od toga ništa. Mislim, ne kažem da su muškarci u problemu, a žene nisu, i žene su itekako u problemu. Ovdje imamo dva tipa žene. Ne mislim na Nevenu i Dacu, nego na Teo i na Enu. Jednu odgovornu, drugu ambiciju. Da. A mislim, mislim da ambicioznost nije problem. Valja biti ambiciozan i tako se svet menja i razvija kad si iz ambicije, ali ako je ta ambicija jača od... Ako je mnogo veće nego što možda je podneseš, to svako ima stepen svoje ambicije koliko možda trpi, a da ne postane rob te svoje ambicije. Što sam pametan nešto? Ja sve vrijeme ne mogu... Ja osjećam kako ti... Generalno, publika voli ovaj lik zato što kroz njegove postupke pravdaju se ružne stvari koje se danas u društvu praštaju muškarcima, a ne ženama. Moj lik je najinziviji. Moj lik je jedno sebično, bezobrazno, razmaženo, ambiciozno, bolesno, ambiciozno stvorenje koje gleda isključivo samo svoj korist, koje se kune u neko prijateljstvo i kune se u prijateljstvo i
U sve se kune, samo ne u ljubav, zato što zna da je nesposobno da voli. Nekako mi je najteže bilo kad sam ovo radila, da shvatim da je moguće da ona izda najboljeg prijatelja i da prevari tog najboljeg prijatelja sa njenim mužem. Tako sam odigrala to njeno prvi put. Mnogo mi je gadno bilo, baš dugo mi je mnogo gadno ona bilo. Ona se upirala na probam, uglavnom mi je ispuštala neke krike koje su bili u suštinu. Da. Zato što nikada ne bi to uradio... Ja počela to iznutra da opravdam svoje ljubav. Ali sad sam uspjela jer sam preterivala. I onda sam se igrala tako što sam pravila malu karikaturu od sebe. I onda sam negdje sad vremenom smanjila tu karikaturu i sad je igram. Sad mi nije toliko, meni je neprijatno bilo da je saopštim tu vest koju ja njoj saopštim, da sam ja ta s kojom je vara njen muž. I onda mi je to bilo strašno dobrih pola godine da igram i onda sam to prevazišla, rugala sam se tome i kroz karikaturu sam odigrala i onda sad se... Medeju ne bi mogla da igram da ne bi zbog ljubomore mogla da ubijem svoju rođenu decu. Realno, privatno, nikada ne bih mogla da naukujem svom rođenom detetu, ali šta ako budem igrala Medeju? Da. Morala bi da zamislim, zato postoji glumačka substitucija gde... Pokušamo stvarno da se stavimo u tu. Ne moraš sve da proživiš da bi... Samo nešto vremenom igrajući, vežbajući postane deo tebe. Iako nije deo tvoje duše. Ali radom, vežbom to postane deo tvoje duše. A lepota glumce je da što uverljivije odigra nešto što je daleko od njega privatno. Svako kome ja verujem i koga ja volim znaju da je to moment gde bi trebali da budu ponosni. To ne znači da ja branim taj karakter. Da sam savladala karakter koji nije kao moj. Eto, Nikice, to ti je to. Evo, kamera je spremna. Krenite na 3-4 sat. Kako je sad? Ja da bi ih to. Paki to roku. Dobro, ništa. Igramo to preko. Palite! A ugasite mi rad! To! Sada, par 30% snage. Posti. Samo da vidim. Ide mi na živce vaša preterana bliskost. Da vidiš da sam u lošim odnosima sa njom, ali ti to. Nisam to rekao. Ti, stari! Ne želim da te sad. Oje! Ne želim, ali ne sad. Znači, ne želim.
Nisam to rekao, Teja, ne, nemoj da izvrćeš, nisam uopšte to rekao. Shvati da nije vreme. Thank you.